Nastavljamo naš jutarnji program, naš je uvijek zabavno u studiju, posebno kada su vesti, reklame. Mi se svi ispričamo s našim gostima i često pomislimo koliko bi bilo zabavno da nas tada slušate. Dobro jutro. Dobro jutro. Želimo našim gostima Pece Remić, novi republiciste, i profesor Dejan Miletić, Centar za proučavanje globalizacije. Jeste se probudili prvo? Jesmo, ali Vanja, ja ne znam šta ćemo mi da radimo. Mi za tri dana uzastopno se srećemo. Ja i ti. Da, ovo nešto nije, ne znam gde je Marić. A, ne, vi ste preko veze, preko vanje. Ne, pa juče sam bio isto, korenovanje smo snimali nešto. Znači, ja ne znam više šta ću da... A ovde kičma trans je presudila danas. Da. Pa nije vanja. E, ovako. Ne znam da se slušaju prvo naša sjajnog gosta prethodno. Vidio sam da je sa žarom pričao, nisam uspio da pratim šta je detalje. Da, mi pratimo i sve kako nas obmanjuju razni. Mi više ne znamo šta je istina, šta je stvarnost. Ili bar pokušavaju, jel? Mi se trudimo da pozovemo stručnjake da vidimo da li neko može da nam pomogne. Ali to nije sad samo. Evo imamo opet, pojavio se vampir, Voker na Kosovu, i Metohij koji je, što kaže, u ono vreme Račka isto lažirao stvari. Da li on zna čija je reč vampir prvo? Srpska reč, to je srpska reč. A ne kažemo Valjevska. Valjevska, da. Sve jedno, nešto. Prvi srpski vampir. Sava Savanu i molim lepo, tako je. Tako da ima tih stvari, da. Evo, predsjednik Vučić je poručuje Vokeru, nema ništa od ta tvoja ćorava posla. Poručio je predsjednik Srbije, komentarišući medijske navode da je nekadašnji šef verifikovane misije OEPS-a na Kosovu, Dejan Voker, stigao u Prištinu da formira vladu. Meni uopšte nije čudno što se ponovo pojavljuje Voker, već samo razmišljamo o tome, izgleda da je onu apanažu koju je svojevremeno dobio za ono što je napravio, za onu režiju, da se potrošila velika familija, porodica, verovatno ne znam šta koga sve ima od porodice, ali je došao čovjek na izbor ponovo da opet nešto učari, da opet neku fondaciju, da opet neka sredstva dobije, da još jednom potvrdi ono što je obmanuo svetsku javnost. Koga briga što to više, što se to već otvaraju te priče. Mi smo navikli da nas stalno obmanjuju, da nam lažu, da nam poturaju laži zbog kojih budemo drastično kažnjeni. I koga briga što posle 10, 15, 20 godina se to nešto obelodani, da to nije bilo tako. Sećamo se Markala, sećamo se svih tih stvari, bombardovanja, sve ono što se dešavalo u Bosni, pa i ovaj Račak i ovo dovlačenje žrtava sa drugih prostora, maskiranje. U ostalom, to se nekada radilo i u Bukureštu, kad je Čaušesku ubijen i kad je svrgavan režim. I tamo su iz mrtvačnice dovlačili leševe, pa ih šminkali, pa prikazivali. Mnoge stvari, mislim da manipulacija, svetska manipulacija je naučna disciplina koja se izučava na institutima. Ali moram da konstatujem da se to obija o glavu onima koji to rade. Vrati se. Mi znamo da je pred bombardovanje u Irak je bilo da hemijsko oružje se koristi za masovno uništenje i tako da. I onda je kao povod bio bombardovanje. Kod nas je Račak bio 98. a ja to odlično znam zato što je izvesni Landrum Bowling poslato State Departmenta bio u našem institutu. Imao je direktnu vezu sa ovim Kolbrukom koji je tada vodio te balkanske probleme i tako dalje. Mnogo ozbiljnije nego ovi sad predstavnici i tako dalje. Bio je mnogo teži igrač. I sećam se da je on, taj Landrum Bowling koji je bio u intervjuu se od Tita, bio je obaveštajac vojni u Drugom svjetskom ratu. Znači, vrlo čovjek u ozbiljnim godinama, 13-godišnji, 1913. rođen. I poslat je direktno da... I on je došao jedno dva, tri dana pre Račka. Da bi napravio konekcije, pripremio teren i da onda u trenutku kad je Račak izbio, on bude neka spojna tačka koja će u stvari da amortizuje ili će se ići u rat, jer su američke države, jer šta da bile spremne da to bude povod i za neku akciju, intervenciju i tako dalje. Hoću da kažem, te igrice mogu u trenutku da prođu, ali se one kao bumerang vraćaju onima koji kreiraju i danas su Sjedinjene Američke Države malte ne legitimna meta u Iraku. Evo vidimo da ne prođe dan da neko ne raketira nešto njihovo i neko kaže, ono, ubili su Sulejmanija, a sve je namješteno, 22 projektila. Svaki put kada jedna raketa udari po ciljevima Sjedinjenih Američkih Država, to je legitimizacija ataka na njihovu vojsku, njihove interese. I oni ćute suštinski i to znači da se pogoršava pozicija za njih i to znači da polako
ta negativna energija koju su kreirali svojim delovanjem, fingirajući određene stvari, stvarajući atmosferu ratova i tako da. 2017. godine izjava predsjednika Vučića, tada premijera, rekao da ponovno aktiviranje Vilijama Vokera nije najveći razlog za strah, jer ta ideja ne može da bude realizovana, ali njegove izjave mogu da izazovu nestabilnost i ozbiljne posledice. Kako je to danas? Da li se nešto promenilo? Kako ta slika danas izgleda s tim da... Nažalost, američka spoljna politika, mi smo verovali da sa dolaskom Trumpa, s pobedom Trumpa, da će se drastično promeniti američka spoljna politika na Balkanu. Ali iskustvo nas uči kroz američku istoriju spoljne politike da se tu samo u pitanju su promene nijansi, da se teško oni odriču onoga što su puta koga su zacrtali pre mnogo godina i onoga što su sve oni isplanirali na prostoru Balkana. To se dokazuje i dan danas. Međutim, ima nešto što je zaista nemerljivo i što je zaista vrhunska pobjeda srpske spoljne politike, a to je da smo ponovo vratili tu priču za sto. Znamo da je taj početak priče značio da se uopšte niko nije hteo da priča o pitanju opstanka nezavisnosti lažne države Kosovo, da je za to njih bila završena priča i stavljena ad acta. Međutim, uspeli smo da vratimo ponovo tu priču na sto i to je ono što je nemerljivo za Srbiju. Naravno, put je mnogo dugačak i lično mislim da Amerika neće odustati od onog Frankenstein deteta koje je stvorila. Vi slažete sa predsjednikom Vučićem koji kaže da je Vokerovo vreme prošlo, da je to tada moglo, danas to više tako ne može. Vokerovo vreme je uvek, odnosno sve vreme, dok postoje ti ljudi na značajnim pozicijama koji u stvari su kreatori ove politike, a to je ta Nancy Pelosi, to vam je Eliot Engel, to je predsjednik iz Kongresa demokrate koje i drže većinu u Kongresu, koje je Trump krenuo da se sretne s Putinom, a oni mu udare kontru automatski, znači odmah u Kongresu dodatne sankcije Rusiji. Ma je šta da proba Trump da razvije od svoje agende, imate jednu kontru. Ali, s druge strane, znate, američke države su u dubokoj krizi. Ko to nije sagledao, on ima problem u razumevanju trenutne situacije. To je moje viđenje. I Vokert je predstavnik te duboke države, odnosno tih obavešteno-bezbednostnih struktura i tih političkih elita koje su 90-ih žarile i palile Ameriku. I koje sad padaju. I koje padaju polako, ali se grčevito drže za sve što mogu. Jer, znate, to je sad prešlo na lični plan. Zamislite institucije Sjedinjenih Država koje su pretvorene u jednu ličnu borbu. Oni su ugled Sjedinjenih Država dodatno narušili. Vokert je izabrani čovek. Čovek koji je spreman da odradi sve za određenu šaku dolara, da tako kažem. I on je to odlično sproveo. On je ispunio svoj zadatak. Zadatak je bio da se nađe jedan pomoć. On je ispunio zadatak koji je dobio. Zadatak koji je dobio. Zna se da je Vokert bio cin službenik. Zadatak je, pošto se počelo je da se potpuno ljulja ta teza o zločinu u Račku. I to je nesumnjivo. I to je predsjednik Vučić nekoliko puta izvanično spomenuo. I to na zaista mestu gde je trebalo imati političke hrabrosti to reći u Tirani i tako dalje. Što je to rekao njima u lice. Znači, Vokert se pojavljuje, on mora ponovo, vampir Vokert mora ponovo da izađe iz tog političkog groba i da ponovo aktualizuje tu priču, da pokuša da nešto novo dodatno doda da bi ojačao tu tezu koja kao mehur od sapunice polako puca, polako se gubi. To se zna na međunarodnom planu da Helen Ranta koja je bila finkinja koja je... Ali meni on više liči na solo igrača nego na... Nije bitan samo međunarodni plan. Odlično oni znaju. Odlično oni znaju kad fingiraju zašto to rade i šta je njihov cilj, šta je zadatak. Ovdje se radi o čemu drugom. U pitanju je javnost. U pitanju je balkanska javnost. To se slaže, da. To se koristi, spinuju. Oni za svoju javnost i tako daje. I zato deda vampir Vokert mora ponovo da dođe, mora ponovo da pokuša nešto da ponudi, da izmisli neku novu priču, neki novi dokaz kako bi onu priču koja je već na staklenim nogama, koja se rastura, da nešto uradi. Postoji još jedna skrivena tu misija Vokera. Postoje određeni ljudi koji su od najvećeg poverenja Albanaca na Kosovo i Metohiji, odnosno rukovodstva albanskog. To su Clark, Madeleine Albright,
Hillary Clinton, Walker. Spomenici. Ovi živi spomenici. Oni koji su direktno učestvovali u stvaranju atmosfere, ne znam, zločina srpskog, u stvaranju atmosfere, ne znam kako, čak su genocideli, pa ne znam šta su sve smišljali. Pa CNN, Kristijan Amanpuri, sve ostalo, cela ta medijska karanga. Ali šta sam samo ovo da poentiram? Poenta jeste, s moje tačke gledišta, što Walker prenosi poruku direktno onih struktura koje zvanično ne mogu da dođu na prostor Kosova i Metohije, a onih struktura kojima se veruje u albanskim krugovima. I on Grenelovu poziciju urušava, urušava poziciju zvaničnog State Departmenta koji nudi neke opcije kompromisa, smatra da je to vrlo bitno da bi se stabilizovala situacija. A s druge strane, on dolazi u ime Daniela Servera, Josefa, svih onih koji povremeno dolaze iz tog perioda i objašnjavaju šta treba te strukture da rade da bi istrajale na tome da se Trump izbaci sa sedla, da dobiju odrešene ruke da rade šta hoće u regionu i tako dalje i tako bliže. Mislim da im je posao loš. Oni su sada u ovom trenutku, mi znamo nje stava Walkera i tome šta govori o Račku, on je došao na Kosovo na poziv Berita Pacolija koji je objavio i njihovu sliku, iako se sumnja da bivši američki diplomata ima veze i sa CIA-om, sumnja se da je i on došao da razgovara sa Isom Mustafom o pregovorima sa samopredeljenjem i sa Kurtijem u koaliciji vlađa. On dolazi upravo ono što je Holbrook, 90. godina, mnogo puta rekao... Slika su u čarapama, odmah asocijacija susret sa... Što je mnogo puta rekao Holbrook u razgovorima sa ondašnjim najvišim državnicima Srbije, Slobodanom Miloševićem, Šajinovićem kao premijerom. Kad im je mnogo puta u lice rekao, stvarnost nije onakva kakva jeste, nego onako kako mi je mi predstavljamo. I prikažemo javnosti. Holbrook je upravo tipičan, Walker je taj čovek koji treba da zadrži tu staru mračnu sliku zbog koje smo mi nastradali, zbog koje ćemo osjećati posledice ko zna koliko stotina godina zbog ovog bombardovanja uranijuma i tako dalje, osiromašenog. I upravo on treba da tu sliku pokuša od određenih, ubeđen sam čak da postoji i trvenje unutar američke spoljne diplomatije, ljudi koji čuvaju svoju poziciju i oni od kojih se plaše da će da uzdrmaju ono što su uradila cela ta Holbrookova, Clintonova administracija. A kada sad pogledamo i ceo taj sistem međunarodnog sudstva i sve to što je rađeno u stvari u regionu, odnosno je u stvari jedna mreža koja je trebala da zaštiti Walkera i slične koji su učinili zlodela, ratni zločin praktično prema srpskom narodu i raznim tim svojim... Trebali praktično da ga ozakone. Ozakonili su da ne može niko ništa da im uradi i da oni mogu da slobodno šeteju kao prevaranti, zločinci i tako dalje, a da niko ne može da uperi prstom u njih i da kaže eto šta je bilo i šta je istina. Nikog više sad kao istina ne interesuje, svi smatraju mi smo već presudili Srbima, ali se grdno varaju. I mislim da je to velika zamka. Mi odlično znamo šta se dešavalo. Teško je prevariti naše ljude u regiju. Mi smo dosta povezani. Svako ima rođake, mešanih brakova. Nema tajni koja može da bude tajna. Nama ne treba međunarodnih sudova. Ne trebaju nam strani... Ne treba nam međunarodna istina. Mi znamo istinu. I ta istina je poražavajuća i po Sjedinjene Američke Države u ono vreme. Jer ja potpuno moram da odvojim, ako smo odvajali Jelcina i Putina, mi moramo da odvojimo Ameriku 90-ih i Ameriku Donalda Trumpa. Prosto bi bilo nepošteno ovo odvajati, a ono ne odvajati. Reci mi, da li bi Trump došao u Prištinu dok su tamo spomenici Clintonu? Ne, samo to. Trump nikad... Došao u Srbiju. Trump bi došao u Srbiju samo kada ne bi ga dočekala rafalna paljba po raznim aspektima. Dolazak njegov u ovom trenutku bi bio čak i kontraproduktivan. Oni bi ga razvlačili po medijima i pitanje kako bi to sve izgledalo. Ja nisam siguran. Ova atmosfera u Američkim državama je krvi na institucije podeljene. Pa kažemo da je Walker radio za CIA-u, pa da je to možda CIA-na, CIA-in izaslani. Ali to nije CIA-in, to je dela CIA-e. Znate, to je, hoću da kažem, sve institucije su podeljene kod njega. Pa evo, pogledajte samo... 17 službi imaju samo državnih. Evo kako se otkrivaju sve tajne. Ako se postavi pitanje da li je dobijao, koliko je para dobio Walker, šta je uradio, ko je lobirao i koliko sredstava je tu otišlo za Račak, pa evo dokaza.
koga je pozvao sada? Pacoli, znači. Sjetite se da li je Pacoli i one afere sa Jelcinovom ćerkom. I znači, ne samo to, i dalje plaćao Pacoli, što što nešto. Vrlo jasno. Ne znam da nešto ne ruke sam. Ne znam sam na ruke cijel. Dobro, hvala vam najlepše. Ništa, hvala moramo malo da pratimo, da vidimo da li ima razloga za strah. Drago nam je kada kažu da nema razloga za strah. Iako smo se vratili u realnost posle praznične. Hvala najlepše. Hvala.